Dragan Aranđelović Arči, najpoznatiji balkanski rockstoper. Prije godinu dana u Zenici je predstavio svoju knjigu Kako sam autostopom dospio u Guinnessa, u kojoj opisuje svoja putešestvija po svijetu, obilazeći mnoge rock koncerte isključivo autostopom. Dragane, godine idu, neminovno, nismo mlađi, nismo vitki i snažni. Jesi li se umorio od skitanja autostopom? Ne, nisam. Evo, juče sam upravo odštampao ulaznicu za koncert Bruce Springsteena iduće godine, dakle kroz godinu dana u Pragu. Jesam gledao ja 2 puta Springsteena, ali obećao sam sebi i 3. put. Ti si na promociji knjige i na svakoj promociji knjiga ti opisuješ ono što ti se događalo, neke zanimljivije zgode. Pa daj i za one koji nas gledaju na YouTube kanalu najzanimljivije detalje iz te knjige. 53 godine ja stopiram. Dakle, gde god, tako da kažem, mrdnem, ja idem autostopom. To mi je nekako ušlo u krv i tu nema više povratka. Dakle, od 71. godine, ja se iskreno rečeno ne sjećam tačno koji je bio prvi moj autostoperski poduhvat, odnosno koja je to bila vožnja. Mislim da je bila od Dubrovnika prema Neumu, ali nisam 100% siguran, ali mislim da je to bilo. Ali naravno, dakle, u pitanju je 71. godina i zaista je bilo toga mnogo. Autostop je jedna filozofija života, to mogu da slobodno kažem, jer to je u stvari borba sa srećom. Hoće li neko stati, neće li, koliko ću čekati, koliko neću. Ja sam verovatno nastavio da stopiram posle tog 1., 2., 3. puta, verovatno zato što sam u početku imao mnogo sreće i zaista je to bilo jedno mnogo zanimljivih detalja, nevezano za koncerte, nego za, tako da kažem, obično stopiranje. 71. godine, negde dole na Jadranskoj magistrali, stao mi je čovek u belom, sećam se, BMW-u, BMW 2002 Ti Alpina, to je bilo onako čudo jedno od automobila, potpuno beo sa belim preslakama i tako, i povezao me je, pitao me je odakle sam, ja sam rekao iz Niša, onda je on reagovao, iz Niša, pa ja sam tamo bio u vojsci i jao što je meni tamo, ma to je super bilo tamo, pa opet nešto malo pričao, ma jao, ma super to tamo, i tako jedno 5-6 puta on mene rukom po butini, dok nije krenula ruka na unutrašnju stranu. Da sam ja onda ukapirao o čemu se radi. Mada, s druge strane, niti smo mi znali ko su homoseksualci, niti smo mi znali kako se oni ponašaju, šta rade, mislim, sad svako treći je otprilike, da ne kažem homoseksualac ili, ajde, mislim, karikiram, ali i hvale se time, ali dobro, drugo je vreme. Te ja tada ne znam šta da radim, ja sedim ovako, i u trenutku jednom, kad je još jednom on pomenuo i kad je ruka pošla ovako, ja sam reagovao potpuno suludo, potpuno neprirodno, ja sam ga ovako laktom udario u rebra, mogli smo da se odmah sručimo negdje u neki jendek ili tako. Naravno, on je stao, izašao sam, i onda sam tek počeo da mu pominjem i oca i majku i sve ostalo,
Ali to je jedini slučaj da je bila neprijatnost. I jedan jedini slučaj. U ovom fotoalbumu se nalaze gotovo sve moje ulaznice od koncerata. Kažem gotovo sve jer sam kao novinar vrlo često išao sa akreditacijom, pa samim tim, dakle, nemam ni najnormalnije, nemam fizičku ulaznicu, ali ja negde imam zabeleženo da sam bio. I kažu da južno od Beograda imam najviše tih stadionskih, odnosno koncerata u velikim halama u Nogama. To je neka cifra koja je oko 300, što onih baš najvećih, ne znam, Rolling Stonesi u Austriji pred 180.000 posetilaca ili 100.000, nešto malo manje, grupe Queen u Budimpešti i tako dalje, pa do nekih koncerata koji su meni bitni, a koji niti su vezani za stopiranje, niti za veliki broj publike, veliki broj posetilaca, ali nekih grupa koje su meni drage u Nišu pred nekih 100-ak ljudi, ali odabranih, Status Quo, ili u Opatiji grupe kao što su Iron Butterfly, kao što je to vidiš, zaboravilo se, čekaj da se ja podsjetim ovde, tu je negde, te neke grupe koje su na neki način meni lično značile, a nisu bile, evo ih, Kenneth Heat, Country Joint, McDonald, dakle, grupe koje su lično meni značile, a drugima nisu, jer je, recimo, u Opatiji bilo nekih 200-ak ljudi, što je bilo, da kažem, na neki način smešno, a ipak su to bitne imena nekadašnjeg rock'n'rolla, čak su oni to proglasili kao Woodstock legende. Jednostavno, to se ne može nikako izmeriti, nekome je jedan koncert važniji, nekome je drugi koncert važniji. Ja sam pokušavao da na neki način sastavim listu najdražih koncerata, ali nikako ne može da se stavi u normalnu listu, prosto zato što treba prvo utvrditi kriterijum, da li je to po značaju izvođača, ili je po nekim emotivnim trenucima, ili je nešto treće u pitanju. Ali svakako ću nabrojati nekoliko meni zaista najdražih koncerata. Recimo, 2 puta Joan Baez, imao sam priliku čak i da na drugom koncertu budem u backstage-u i da sa njom porazgovaram 5 minuta. Koncert Queen-a u Budimpešti, koncert grupe Yes 98. godine kao meni jedan od najdražih, prosto zato što je to prvi koncert koji sam gledao moje najomiljenije grupe Yes. Gledao sam ih naravno posle toga više puta. Evo sada, kažem, u maju sam bio na tom koncertu u Padovi, pa onda recimo Rolling Stonesi u Pragu, to mi je isto jedan od vrlo dragih koncerata, pa festival u Augsburgu, gde sam video opet neke meni omiljene likove kao što su Van Morrison, kao što su Crosby, Stills i Nash, kao što je Mike Oldfield i tako dalje. Brian Ferryjev, jedan koncert, njega sam gledao, pored Rolling Stonesa sam gledao 10 puta, Stinga 8 puta, odnosno 7 puta Stinga i jednom Police, i 6 puta Brian Ferryja, dakle to su onako po broju koliko puta sam neki band gledao. Briana Ferryja
jedan koncert koji mi je zaista ostao u predivnom sećanju, ali ne može se zaista sastaviti ta neka lista koji je najdraži. Već sam rekao da gotovo sve ulaznice koncerta na kojima sam bio posjedujem, osim naravno onih gdje sam ulazio kao akreditovani novinar, pa nemam fizičku ulaznicu, ali u svakom slučaju, dakle, iz 70. godina, evo, to neki John Mayall u Nišu, Cat Stevens u Ljubljani sa sjajnim komentarom. To je jedna od interesantnijih stvari. Išao sam, to je bila 76. godina, u Ljubljanu na koncert Cat Stevensa. Thank you. Gee, I've never really seen an audience before. Tonight is the only time I've ever seen an audience when they've got the lights on. Wow, there's a lot of people. Kupio sam bio jedan plakat pred koncert Cat Stevensa, ali sam spavao posle koncerta u Kranju kod jednog prijatelja. I sutra dan kad sam pošao, taj ko me vozio iz Kranja prema Ljubljani, odnosno do Ljubljane, me je ostavio ispred hotela Slon i ja sam video ispred hotela jednog od članova benda i onda sam rekao, pa pazi, ako je on tu, to onda znači da je i Cat Stevens tu, hajde da ga vidim bar. I onda sam sačekao nekih sat vremena, sat i po, i u jednom trenutku vidim iz lifta izlazi Cat Stevens sa Petiderom Banville. U to vreme je on bio sa njom. U svakom slučaju, ja sam prišao Cat Stevensu i rekao mu otprilike, otvorio taj plakat i rekao, Mr. Cat, autogram, kao. On je prošao pored mene kao što bi rekli pored turskog groblja. Meni se u tom trenutku srušio svet jer Cat Stevens je tada bio moj idol, a tako me je otkačio, što bi se reklo. I dobro, onda sam ja seo tu negde kod recepcije na tom nekom kauču ili kanabetu, kako li već se kaže, i čekao da jednostavno da prođe ponovo Cat Stevens, da ga vidim još jednom. Nakon nekih pola sata, ja sam onako rezigniran, glava među šakama, gledam u svoje cipele i osjetim da neko seda pored mene, ja pogledam, Cat Stevens. Dakle, seo je pored mene i rekao mi je da mu dam da potpiše plakat. Ja sam se nešto malo tu okuražio, možda 2-3 minuta smo mi prozborili neku reč, a Petider Banville je stajala iza nas. I u jednom trenutku je neko prišao Cat Stevensu i nešto mu je tamo pitao, šta ja znam, a Petider Banville je se nagla i pitala me nešto što sam ja u tom trenutku prokomentarisao za sebe, da me pita da li hoću da me slika, dakle da mene slika Cat Stevens. Na što sam je rekao, nema razloga, zašto bi kao slikao. Dobro, ona je samo slegla ramenima i toliko je bilo. Da bih ja posle toga ukapirao da je ona mene, kad su naravno oni otišli, da je ona mene pitala da li hoću da se ja slikam sa Cat Stevensom. Toliko o mom znanju engleskog jezika. S druge strane, ja nisam imao naravno fotoaparat, ali zato bih otrčao do prvog fotografa tu negde u nekoj blizini i sutra dan bi Niš bio oblepljen plakatima Archie i Cat Stevens zagriljeni.
Eto, dakle, još jedne priče o tim dogodovštinama na evo Stinga u Zetri i od pre 2 godine. Divan koncert Stinga. I tako dalje, ima toga i hahaj, sve do otprilike opet Stinga u Zagrebu, Rod Stewart u Beogradu, Yes u Padovi. Da, ovo je interesantno zbog jednog detalja. Po prvi put, valjda zato što je takav neki sistem utemeljen, da na ulaznici piše i moje ime i prezime, Dragan Ranđelović. Vrlo sam se iznenadio kad sam to video. I tako. Ono što je u ovoj knjizi stalo, to je nekih 18 priča o dešavanjima na odlasku, odnosno povratak sa koncerta, i to je po meni neka srž tog mog spoja stopiranja i koncerata, odnosno rock'n'rolla. Naravno, nakon posljednje priče koja je u knjizi, opet je bilo stopiranja, opet je bilo odlaska na koncerte. Tu nije bilo opisano, recimo, odlazak u Sarajevo na koncert Stinga, nije opisano sada u maju mesecu odlazak na koncert grupe Yes u Padovu, Sting ponovo u Zagrebu i tako dalje, ali ako bude drugog izdanja, odnosno druge knjige, to će se sigurno naći. Neću se toga lišiti, jer to mi je nešto što mi zaista daje neku prijatnost, dakle da i dalje i upoznajem ljude, da na neki način se povratim i vratim u ona vremena kad je to bilo nešto mnogo normalnije nego li ovo što je danas, mislim na stopiranje. Naravno da se danas manje stopira, ali ne mnogo, ali je to možda i manje vidljivo, jer postoje druge varijante takvog nekog putovanja. Evo, ja sam, kažem, skoro išao za Padovu i tu u Nišu na naplatnoj rampi sam stao ujutru u 8 i stao mi je čovek direktno do Trsta. Dakle, jedna vožnja, tako reći, do cilja. Mislim da se da ljudi koji su ili nekada stopirali ili možda bi sada počeli da stopiraju, da je sasvim normalno da se okušaju u tome, pa će vidjeti da li im to odgovara ili ne. Meni i dalje ovo pričinjava zaista veliko zadovoljstvo i ja dokle god mogu, evo, dakle za iduću godinu kad idem na Springsteena, ako preteknem ili ja ili on, sad ko će više preteći ne znam, ali ja svakako idem i dalje ću stopirati.